I pozdrav svima drugari, Straban ovde, dobrodošli u novu epizodu Karijere sa Valencijom. Počeli smo u prošloj epizodi, treću sezonu, ljudi, nastavljamo sada. Stali smo kod Manchester Uniteda, jedna jedina utakmica u Superkupu Evrope, a imamo posle Sevilju, tu imamo prvu utakmicu kod kuće, pa revanš protiv Sevilje, takođe na njihovom stadionu. To sve zavisi od rezultata, ako odigramo dobro prvu tekmu, mogu simulirati drugu, čisto malo da ubrzam taj proces. Što se tiče Manchestera, igram na neutralnom terenu, nezgodna utakmica, ekipa je kompletna, potpuno su svi fit, malo je Hovedes još uvijek povređen, ali vratit će se i on. Ljudi, pisali ste u komentare koga da dovodim što se tiče napadača i veoma sam zahvalan na tome. Dodao sam još ja neke igrače, pa čisto da pogledamo šta sve tu ima. Imamo Komara, ljudi, još uvek niko nije skautiran, tako da ćemo morati da sačekamo malo. Ovo su neki igrači što sam ja onako nailazio usput, čisto da vidim kakvi su. Brazilci su uglavnom 17 godina, ovo su nastali igrači posle prve sezone ili druge. Ovi igrači nisu stvarni u suštini. Znači imamo tu nekog Roberta, Alvesa, Gabriel, on to stoji, on je solidan, vidjet ćemo kakav je, što je zanimljivo, on je u Arsenalu, ljudi, tako da može biti veoma dobar igrač. Bertrand Traore iz Chelsea, Gabriel Jesus također u Chelsea, da vidim kakav je, mislim da je on neki Brazilac, jeste Kennedy iz Chelsea, Brillem Bolo koji je također u Chelsea, ljudi, tako da on je verovatno jeziv igrač, ali nije više u Bazelu, nažalost, tako da tu ćemo pući verovatno za te neke igrače mnogo para. Onda je Nacho ili kako god, pa ovaj neki lik sa 16 godina, da vidimo kakav je, isto Brazilac, pa Monteiro također Brazilac, čisto da vidimo kakvi su, možda neki mlad talenat. I to je to što se tiče liste. Što se tiče odbrambenog vrlo klas nekog igrača, rekao sam, ako prodamo Mustafija za dobre pare ili tako nešto, onda ćemo razmisliti da dovedemo. Ovako za sad ostaje sve isto. I ljudi, imat ću jedno pravilo što se tiče ove sezone, ono što sam vam pričao, da bude malo zanimljivije ili šta već, da napravimo malo da bude veći izazov. Svaku tekmu koju budem igrao mora da igra jedan mladi igrač u startnoj postavi. Nebitno ko je, nebitno na kojoj poziciji. Znači svaku tekmu mora da počne jednu utakmicu jedan mladi igrač. Znači tu su onaj Stenberg, Bianchi, neki napadač koji dođe, Bakali, ne znam. Znači od tih klinaca neko mora da startuje svaki put, barem jedan od njih, svaku tekmu. Tako da ćemo tu učiniti malo zanimljiviju karijeru, da će dobiti oni malo više šansi. Kivomija, Boli, Lupa, znači tako neki slabi igrači, a mi da vidimo na šta Manchester liči posle 3 godine, 2,5 ili šta već. Imaju Valdeza i dalje, ljudi, tu je Valdez, što je simpatično, 83 rejtovan, Romero, Milinković, Savić, Wayne Rooney je tu, 87 i dalje rejtovan, klasan igrač, nema šta, Lewandowskog, ljudi, imaju, ovo će da bude zaista vrlo teško. 28 godina Robert Lewandowski, 88 rejtovan, ne moramo tu ništa da pričamo. Martial bi mogao da bude zanimljiv, njega ću isto da pogledam kakav je, 21 godinu ima, mladi, nemam, Francuz, jeste Francuz. Wilson, Memphis Depay, naravno tu on je već jako solidan, 83 je rejtovan, Valencia, Matajš, Liang, Januzaj, Švajni, Herrera, imaju zaista solidnu ekipu i ne bi trebalo da se opuštamo, i to imaju poprilično veliku ekipu. Smalling 84, on je dobar, znači 100, Paddy McNair, Edvaj, Lukas i tako dalje, ljudi, idemo na meč. I evo nas, ljudi, u ekipi, kao što vidite, ovo je potpuni sastav, najjači što možemo da izvedemo. Hovedes je, rekao sam, malo povređen, Šule će uletiti na to mesto, i što sam rekao da će neki mladi igrač igrati, samo da vidimo, isprobat ćemo Pereza prvu utakmicu na mesto desnog beka, sve ostalo ostaje isto, i mladi igrač neki će da zaigra, samo da vidimo koji. Imamo tu dosta, ali želim Stenberga da vidim kako je napredovao, to jeste rizično što radimo. Desičović, evo ga, 65 rejtovani Stenberg, igraće umjesto Matića, jeste rizik veliki, ali
ako zagusti, vratit ćemo mi Matića u ekipu, lako, to nije problem. Znači, počet ćemo sa Stenbergom, džikljavim od 6,6 ljudi, znači to je skoro 2 metra, ja ne mogu da zamislim tu visinu. Leva noga, high high, my work rate, 4 zvezdice, weak foot, znači od njega bi trebalo da bude solidno. On je fizički odličan, znači ja mislim da će on biti dobar, neće ispadati tako lako, ali što se tiče pasova i tako dalje, tu će nam možda praviti malo probleme, mada on ima 73 short pass. I to je to, počinjamo sa Stenbergom, idemo naravno Legendary. Evo nas ljudi na stadion Europa, igramo protiv Manchester Uniteda, finale Super Kupa, pobednik Lige šampiona protiv pobednika Lige Evrope. U prošloj godini mi smo igrali kao pobednik Lige Evrope protiv Bayern Minhena, izgubili smo od boljeg tada, tu nema šta, ali sada igramo protiv pobednika Lige Evrope i možda je vreme da mi načinimo štetu kao što je Bayern načinio nama, ali vidjet ćemo ljudi, tek treba sada da odigramo utakmicu koja je jako nezgodna, ali mislim da imamo kalibar za to. Odmah duga lopta, odlično, evo odmah Perez je pokazao da je vrlo agilan, da je skočan, ovdje Kosta gubi loptu, ajmo da vidimo šta zna Perez, ajmo Perez, dobro, isposi malo, ali Mustafi je kao vetar, brz, kontra, Parejo, dobar tekma odmah već na startu, da vidimo sada, imamo li koga, evo nam ga Stenberg, odmah se stvorio prostor za Gina, ljudi, pogledajte to, zašto je on dobio devetku, to moramo promeniti, Royce, evo prostora sada, ide Gaja. Može li da utakne Blindu nego šta da može, da vidimo, dobar centar šut, Valdez na mestu, dobar je napad bio, Pereš ljudi, Pereš nam se otvorio, brz je kao metak i veoma dobru kontrolu lopte, dobar centar šut, ovo je bilo world class ljudi, i što se tiče Peresa i što se tiče Aubameyanga, pogledajte ovo. Kakav prodor, kakav centar šut, po linije ovo išlo i kako je zakucao naš doktor, ljudi, Valencia mu je ovdje onako, da ne kažem šta, Aubameyang 1-0 ljudi, odličan početak i odmah moć se pokazuje, ali nećemo da se opuštamo, naravno, igramo našu igru. Uff, dobar udarac je bio ovdje. Srećo Malveš nam je na golu. Schneiderlin je dobro primio loptu, nekako je on dospeo do napada. Nećemo, hoćemo vidjeti ovdje. Odlično je udario ovdje. Srećo Malveš na mjestu. Počinje Manchester polako da preti. Tu nam je Stenberg u sredini. Znači strči ljudi, neverovatno. Ja mislim da je viši od Mrtezakera, da je tu negde ta visina. Kakva kontra, Vertonghen ne može stići Runija i ovo će verovatno biti gol, da. Kako je ovako loše izveden slobodnjak i to je najgore što možda nam se desi, da izgubimo loptu na sredini i Runiju u svom stilu. Pa ne mogu da kažem da nije zasluženo, igrao je Manchester solidno. Odbrana je potpuno ispala, doduše mnogo smo krenuli ofanzivno i 1-1. I poluvreme ljudi na stadionu Evropa, 1-1 za sada. Kao što vidite, Manchester se polako vratio, drže loptu i neće biti ovo lako ljudi, treba da damo drugi gol. Stenberg nam je dobio žuti karton, tu možda bude problematično. Ubacit ćemo Matića negde oko 60. minuta, čisto zbog i kartona i bezbednosti, a da pokušamo sada da damo drugi gol, to bi bilo dobro. Messi, dobar ubačaj, Aubameyang, kakav potez, odlično zavrnuta lofta, joj da je ovo išlo po golu, dobra je visina bila, ali pored gola šteta ljudi. Da li je realno, Mata postiže gol, ljudi, nemamo baš sreće u ovom super kupu. Ovdje nas je Herrera malo izvozao, jezivo, čuj Herrera, oštar centar šut i Mata.
Mata nabija na rog ovde, ništa Alves nije mogao, čak je zakačio loptu, ali isuviše jak udarac. 2-1 za Manchester, ljudi, vreme da pravim promenu. Nije dobra situacija, ljudi, tako da Matić ulazi i Halilović. Matić umesto Stenberga, Halilović umesto Pareha, Rojs i Kosta idu malo u napad, čisto da imamo podršku po strani i idemo, imamo još 20 minuta da izjednačimo, stavit ćemo na ultra attacking i da stvorimo bar jedan dobar napad. I Messi krade loptu, evo sada prostora. Evo prostora, odlična lopta za Aubameyanga, molim te si. A daj ga, joj, da li je realno da smo ovo promašili, kakva kontra, Kosta je tu. I nije bilo vremena, ljudi, porazio nas je Manchester u Superkupu. I opet, ponovo propuštamo da osvojimo Kup Evrope, da potvrdimo formu i dominaciju. Ali šta je tu je, neverovatno, znači nije mislim problem bio u Stenbergu što je on igrao, bio je više nego solidan, već jednostavno što smo eto nisu više opušteno ušli u ovu tekmu, podcenili smo Manchester i to se desilo, loše sam ja odbranu igrao i to je to, ljudi, osvaja Manchester. I opet ne osvajamo Superkup, šta da radi? Evo malo ceremonije, Lewandowski kapiten pored Runija, ne znam nija kako, ali dobro. I da ljudi, Manchester osvaja Superkup Evrope, nećemo dalje da gledamo, dosta smo gledali. Kao što vidite i bili su bolji, zasluženo su osvojili, nema tu šta, ali mislim da je... smo mi dopustili da budu bolji i to je to. Alves je bio igrač utakmice, Stenberg je čak imao solidnu 6.1 ocenu, bolje igru i od Mustafija i od Vertongena, asistencija Pereša, gol Aubameyanga od Manchestera, Mata jedan gol i Rooney, asistencija Švajnija i Lewandowskog. I dobili smo još milionče od Kupa Evrope. I Eibar je potvrdio za Joela 3,3 miliona, tako da će nam i on otići. Ma da li je moguće, ljudi, ovo se ne dešava. Dobili smo konačno ponudu za Serhija Ajalu od Tenerife. Ajala 66, rejtovano je fino, napredovo kod nas, ljudi. Da li prodati našeg budućeg kapitena ili ne, zaista se lomim, ne znam da li da ga prodam. I prodali smo, ljudi, Kartabius za 10 miliona Aston Villa. I dobijamo ponovo ponudu za Šula iz Wolfsburga, ljudi, tako da mislim da ću da ga pustim da ide na pozajmicu, jer da ne bi se bunio i da ne bi bio nesrećan kod nas, neka ide u Wolfsburg, dobit će sigurno više vremena tamo. Prodali smo i Joela, ljudi, i dobili smo neku ponudu za Estevao Vaza, dobijamo za pozajmicu iz Cambridgea, pustit ćemo ga bez problema, on nam nije u dugim planovima trenutno, jedino ako bukne onako baš dobro. I već smo kod Sevilje, ljudi, igramo u finalu Kupa Španije, Super Kupa Španije, dve utakmice kao što ste vidjeli. I tu je i dalje Paco, 83 je rejtovan, ljudi, možemo njega da vratimo, što da ne. Mislim, prodali smo ga za 60 miliona, koliko on košta sada, ja ne mogu da vidim ovdje, ne može vidjeti. Ne može, sigurno bi ga vratili za 20-30 miliona manje. Llorente i dalje tu, imaju Konopljanku, odlični Konopljanka, 84 je rejtovan i on bi bio onako solidno pojačanje da dođe, ali Rojs je i dalje prva opcija, Kakuta, Kotan, Kričovija kao zadnji vezni, odličan i to je to što se tiče, mislim da ne bi trebalo da imamo problema, ali samo ako naučimo iz Manchestera ovo što se desilo, De Gea. Ljudi, De Gea je opušteno u ovaj Sevilji, te ga sad videh, bože ne daj, Muslera, Beto, kakvi oni golmana imaju, šta je ovo, Muslera im je tu i De Gea ležerno im je tu, bože sačuvaj, znači De Gea je na golu, ljudi, igramo protiv veoma jake Sevilje. I ljudi, nastavljamo sada protiv Sevilje, radimo ono isto što smo malo pre, igrat će Moreira u prvom timu umjesto Alvesa, tako da ćemo njega sada staviti, on je jedan od
klinaca u toj grupi, tako da možemo njega ubaciti. Nisam više nikoga za sad, pa šta bude kasnije, vidjet ćemo. Tu nam je Mina, za svaki slučaj njega bi volio da vidim kakav je i idemo dalje. Evo nas na Mestalji, ljudi, protiv Sevilje, prva utakmica Super Kupa Španije. Ovdje je najvažnije da ne primimo gol. Tako da to će biti ono nezgodno, ali imamo valjda solidnu obranu i samo da se skoncentrišem. Super Kup Španije igraju pobednik Kupa protiv pobednik Lige. S obzirom da smo mi sve to uzeli, igramo protiv finaliste Kupa. Matić za Gaju. Evo prostora, Aubameyang. Aubameyang! Da li je bilo ofsajda? Nije bilo ofsajda, ali De Gea na golu, ljudi, bit će jako teško da ga savladamo. Odlično se otvorio Aubameyang. Poluvreme, ljudi, bolja Sevilla za sada. Kao što vidite, Sevilla drži loptu i diktiraju tempo, što je neprihvatljivo. Znači, mora se nešto promeniti u igri. Idemo odmah napadački, nema šta ovdje da se čeka, odmah ultra attacking. Dugi napadi i šta bude... Nemamo kome, Parejo za Matića. Matić, šta bude? Dobar udarac. Nema Matić nešto precizan šut, ima jak. Ne treba očekivati od njega neke dobre udarce. A da, ali je realno. Dobit ćemo i crveni sad. Da. Neverovatno, ljudi, neverovatno. Zašto on svira penal? Čula se lopta, jasno. I nevjerovatno. Kriza nam je počela u početku lige, ljudi, nije dobro. Pogledaj to. Nije baš zakačio loptu, moram priznati, ali čist start je imao pred sobom. Ja ne znam šta treba da uradi da bi dobro startovao. Au, Alcacer, da li će nam Alcacer zagorčati život? Da vidimo, jo, najcrnije što je moglo da bude, čipovao nas je iz penala, ljudi. 1-0 za Sevilla. Nije dobro. Nije dobro, ljudi. Vrlo dobar penal Alcacera, nema šta. Trebali smo ostati na Sevilla. Nesrećni. Andre Moreira poleteo je kao ptica. Ali dobro, ljudi. Imamo još vremena da izjednačimo bar. I ljudi, moramo menjati nešto. Halilović ulazi. Umjesto Pareha, Bakali ide desno umjesto Koste. Treba nam bar jedan gol da izjednačimo, samo da ne bude baš tako strašno, jer će u gostima biti još teže. Ali idemo sada polako. Bakali odlično kontroliše loptu za Halilovića. Halilović, dobar udarac, ali slabo je to bilo za De Gea. Ljudi, teško ćemo mi ovdje nešto više uraditi, ali evo sada prostora. Evo možda prostora. Ko je gore? Bellerin. Ajmo da vidimo. Bellerin ulazi u 16. Bellerin. Jao, loša kontrola lopte. Nije on baš za ove stvari, ali je dobro prošao. Da vidimo možemo li nešto više sada iz kratkog kornera za Halilovića. Ajmo. Halilović. Ko je gore? Ko je gore bio? Ko? Ko bre? Bellerin, čini mi se. Šta se ovdje izdešavalo? Da li je Hector? Jeste. Tako je bre, 1-1, izjednačili smo sa igračem manje, Halilović oštra lopta, neko se izvukao, da li Mustafi bio, mislim da jeste Mustafi, odbija se lopta do Bellerina i levicom, pljas, nije mogao ni De Gea ovo da odbrani, ljudi, kakva golčina, joj, dobro je, lakše se diše sada, Halilović i dalje, Halilović, joj, nema šanse, ima ih mnogo, poređali su se kao čunjevi na kuglanju, ljudi. Uf, 1-1. Solidna tekma, ljudi, šanse su bile obostrane. Možemo reći realan rezultat, ali s obzirom smo izjednačili sa igrače manje, to je nevjerovatno. Moreira igrač utakmice, ljudi, nije ni De Gea, čak kako on dobio ovako loš ocjenu, ja ne znam. Branio je dosta dobro. Napad nam je bio očajan i Messi, Aubameyang, Messi nam je zatvoren već dve utakmice, to moramo nekako raščistiti. Asistencija, nema niko asistenciju, gol Bellerina i to je to, ljudi, nismo bili loši, mislim da smo nesrećno primili gol, ali dobro, idemo dalje. Prodali smo Ayalu, ljudi, našeg kapitena, otišao iz našeg kluba, to je tužan trenutak i to će biti obeleženo minutom ćutanja posle, na sljedeću utakmicu.
Dobijamo ponudu za Matipa, ljudi, iz Monaka ovoga puta. U Lille je propao deal. Kao što ste vidjeli, sada možemo tražiti od Monaka, oni imaju para, 32 miliona, pa šta bude. I ljudi, Monako nudi isti novac kao Lille, 27 miliona, ali ja znam da oni imaju više, tako da neću previše razmišljati, ajde 30 miliona, pa možda i prihvate to. Ako ode Matip, ljudi, otvara nam se prostor za obrambenog igrača. I ljudi, evo nas u revanšu protiv Sevilje. Kao što vidite, Matić je dobio crveni, neće moći da igra, to nam je odlična prilika da stavimo Loftusa Čika tu, eto, i njega možemo staviti kao tog dogovora da ubacujemo jednog klinca uvek u ekipu. I Minu ću sad da ubaci, Messi ide desno, Kosta je malo na odmaranju, a Santi Mina da vidimo od čega je on satkan i da probamo nešto više. Sada potreba nam je jedan gol, ljudi, 0-0 nam ne radi posao. Evo nas, ljudi, protiv Sevilje. Nezgodna tekma, vidjeli ste i u prvoj utakmici da su veoma čvrst protivnik. Sada ću ja biti malo defanzivnije orijentisan i da ne pravimo bez veze greške i faulove glupe, da dobijamo kartone. Ali to je jako, jako teško kad zagusti. Ovo će biti faul, neće biti faul. Brza tekma, ljudi, igra se otvoreno na obe strane. Santi Mina za Aubameyanga. Da vidimo, Aubameyang lažnjak, prolazi Aubameyang. Ko nam je gore? Evo prilike za kontru, otvorena je Sevilla, Parejo. Parejo za Santi Minu, evo prilike, Santi Mina. Mina, dobar udarac, ali Teheja, teško ćemo ga sa Minom savladati. Evo greške, Parejo. Parejo za Santi Minu, Mina, odličan dribling, Mina. Za Aubameyanga, pa šut na prvu, joj, šta mašimo, da li je realno? I da. Propala ovsa zamka ponovo i ja primam šuga u gol. Pa zašto Bellerin si se zavalio u tog, joj, bilo bi sve okej, a on se popeo na onog lika i... Neverovatno, Alcacer nas nabuši ove dve tekme, ljudi. 1-0 za Sevilju. Ljudi, promenjena je formacija, moramo ofanzivnije krenuti. Mina desno, Royce levo, Parejo i Messi kao kem pozicije. Aubameyang u napadu, ostalo je sve isto, za sad ništa neću dirati, ali samo ćemo malo promeniti formaciju. Nezasluženo Sevilla vodi. Evo Pareja, Parejo za Aubameyanga. Aubameyang, molim te! Moramo da menjamo nešto, ljudi, nije dobro ovako. Halilović ulazi umjesto Pareja, Kosta umjesto Mine i Gomes umjesto Loftus-Cheeka. Problem je ostao i dalje, ne možemo da priđemo. I da! Nevjerovatno. Šta reći, ljudi, imali smo šansu za dva trofeja, nismo uzeli ni jedan. De Gea je pokazao klasu ovdje, kako si ti u Sevilji, meni sad nije jasno uopšte. Alcacer nam je dao gol, asistencija Llorentea, koji ima 42 godine. Neverovatno, ljudi, zaista katastrofa, smo odigrali sve tri utakmice, ne znam šta se dešava, nadam se će se to uskoro promeniti. Ali trenutno nije dobro. I ljudi, treniramo sada da vidimo i dobro je, barem nešto ide dobro sada. Stenberg je 66 već rejtovan i Moreira je blizu 78. Nadam se da ćemo se oporaviti posle ovog šoka. Liga nam uskoro počinje, ljudi, to će biti u sljedećoj epizodi. Prvo kolo protiv Eibara kod kuće. Biće to nezgodno posle ovih poraza pobediti. I stigli su nam konačno izveštaji posle skoro mjesec dana, bože sačuvaj. Monako je prihvatio za Matipa 30 miliona, ali vidjet ćemo da li će Matip preći u Monako. I ljudi, otišao je Matip u Monako, otvara nam se prostor za odbrambenog igrača, ljudi, pa smišljate šta i kako, ja ću vam staviti nekoliko igrača na
short listu pa ćemo vidjeti šta i kako. I ljudi, da vidimo kakvi su igrači ovdje. Kao što vidite, Coman je i dalje 69 rejtovan posle 3 sezone, znači nije slučajno ono što se on ne razvija u ono kad smo imali 10 sezona sa njim. Znači nešto nije u redu, Coman znači otpada, za Martijala nemamo još nikakav izveštaj i za ove klince još uvijek se nije upovao, neće ličiti ni na šta, njega da sklonimo. Oliveira de Oliveira Alves, zanimljivo ime, ono delo je onako pristojan, ima 4 zvezdice skill move, Gabriel delo je pristojno, Traore je zanimljiv, 77 rejtovan, 21 godina. Gabriel Jesus, Kennedy, ljudi još nisu stigli, Embolo je 76 i on se nešto nije pretjerano razvio, njega bi mogli da dovedemo da ga buđimo, ali ništa mi ne bi bio unapređenje, kao ni ih je načo, koliko ja vidim, ovaj je 58 rejtovan, on otpada također, uj, ti otpadaš, ništa za sada ljudi. Evo nas ljudi kod liste ovih igrača, možda sam nekoga izostavio, pišite dole u predlozima šta mislite, koga i šta i dodati ovo, ono, godina se stavio, delo je dobro, 31 godinu, pošto je ovo verovatno posljednja sezona naša sa Valencijom, neće značiti puno što je star, kao i Chiellini, ljudi sa 33 godine, 88 rejtovan, zaista je klasa, neverovatan igrač, tako da i njega bi mogli da pogledamo, 23 miliona, imamo para ljudi koliko hoćete sad, kao i Thiago Silva, 87 rejtovan, 32 godine, Sergio Ramos također odličan, Pique, on je mislim sa godinom tu najloši, čini mi se da, Boateng je 88 rejtovan i 88 Hummels koji je u Barceloni, ali zanimljivo je što Boatengu ističe ugovor ljudi na kraju godine, tako da možemo ga dovesti za neke malo manje pare, uprava ceni kao između 27 i 36 miliona, od toga nema ništa, tako da ću ja da ponudim 40, onako 3 miliona, da vidimo šta će da kažu, ali nećemo saznati sada ljudi jer smo stali kod Eibara. Vi pišite još igrača ako imate što se tiče odbrane, kao što vidite počinje liga, stali smo kod Eibara, pišite dole predloge kako da izađemo iz ove krize, nešto da moramo promeniti. Ekipa malo zarđala, ali brzo ćemo se mi vratiti u formu, verujte. Tako da, i šta mislite o ideji da menjamo, tako da ubacujemo ove klince svaku utakmicu po jednog i tako dalje, znači pišite to i za igrače koga da dovedemo i to je to. Hvala još jednom što ste gledali i ovu epizodu, vidimo se vrlo brzo, pozdrav!